Kojim rečima započeti priču o Dobrili? Kako opisati vizionara, entuzijastu, prosvetitelja, kreatora, umetnika, suprugu, majku, prijatelja i iznad svega ženu? Damu od stila, velikog i hrabrog srca, punog razumevanja i plemenitosti. Zamišljam Srbiju koju ispod toplog krila neguje i čuva dobra vila, naša Dobrila, a bogatstva brojna pod pečatom Sirogojna šire se svetom, Evropom, planetom, sa porukom skinutom s plota, dobrotom i lepotom protiv svega zlog. Amin. Daće Bog. Meni je veoma drago što sam dobio priliku i da pišem u ovoj knjizi i da govorim o ovoj knjizi, da je čitam i da je pročitam sa velikim čitalačkim zadovoljstvom. Zato što sam ja isto iz ovoga kraja i ja također mislim da sve znam. Svi mi mislimo da sve znam. Onda sam otkrio da ne znam baš sve. Odnosno da o ovome svemu znam u stvari jako malo. To je meni omogućio moj drug Zoran Jeremić praveći knjigu u kojoj se sudarili i ljudi, i doba, i istorija, i nasleđe, i sve ono što je Sirogojno učinilo drugačijim od ostalih sela. Ta priča njena je zaista, kako da kažem, fascinantna, paradigmatična, to je zapravo, kako da kažem, matrica jedna po kojoj bi trebalo da, hajde se da kažem, da mladi uče ili šta ja znam, mada to Dobrila ne voli. I dok gledam sada sve ovo na filmu i dok pričamo o njoj, i kao da pričamo o nekom živom spomeniku, i mislim da se ona smeje sad kad ja ovo kažem, ona je zaista skromna u svemu tome, i ovo što je i Pero rekao, kad sam bio đak pa nas je vodio u ovu, kako se zove, Ivanjicu, da vidimo satelit. I pitamo mi njega, zašto je to baš tamo u Ivanjici? On kaže, Ivanjica je centar sveta, zato je to. Ako sam nešto naučio radeći ovu knjigu od Dobrile, onda je to da zapravo ako ideš za svojom vizijom i za svojim snovima, ti zaista možeš to selo i to mesto u kome živiš da napraviš da bude baš to, centar sveta.